Čeka nas dosta teška utakmica, pogotovo isto uradili Partizan, do sada je sve pobjede imao u prvenstvu, imali su tu kupu i jedno taj poraz, jedan su imali u Evropi. Ali mislim da ne treba da gledamo toliko njih, da već da gledamo samo nas i to nam je dobra prilika da se iskupimo za ovaj kiks protiv Voždovca u prošlom kolu. Odlična atmosfera, kao vi već imali smo dve nedelje u pauzi zbog reprezentacije, samo još treba još par igrača da se vrati sa repstih obaveza, samo ostaje velika žal što nam se Petković povredio i sigurno da će biti veliki hendikep njegovo na igri.